Došli na klip, ljudi mi danas ćemo, znači, moram da uradim ljudi moji 10 puta za redno salto, ako failem, znači, završit će cijela epizoda, šalim se, neće, nego, znači, moramo ove, znači, moj drug mi je zadao, ono, test, znači, mislim, zadao mi je izazov da moram 10 salta za redno, dobro, sad ćemo da vidimo. Hajde, ljudi moji, da počnemo sa prvim saltom. Ovi smo malo lebljivi, ovamo namo smo lebljivi ljudi. Ovo je bio landjaka bio salta, ovo je bio fail. Ok, idemo na peti pokušaj. Jesi mi moja dobra, ali mi se već pa se ću vidjeti. Ok, ovo nije bio salta. Ok, šta je samo? Ja musim. Brate, ne mogu da... Ne znam šta. Samo ne znam. Ja sam se pokonao, vidite, ok? Ljudi moji, ako vam se svidio ovaj klip, obavezno kliknite like, subscribe, molim vas. I ljudi moji, znam da je samo ona najveći fail, znači nisam najveći fail, nego on, nekoliko sam uspeo, jedan kolut i dalje ono nisam. Mislim, uspeo sam jednu 4-5-6 puta, ali druge sam failo. Znači ljudi moji, to je bilo to što se tiče ove epizode, valjda ste uživali. Hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se.